A opozicija nam nudi budućnost u drugom smislu. Kroz razbijanje portala televizija, upadom na televizije, zastrašivanjem novinara, unošenjem motornih testera u novinske kuće, to nije budućnost Srbije. Opozicija ima problem, veliki problem, jer oni nemaju politiku. Njihova politika je politika mržnje. Politika mržnje nikad nije donela rezultate ni jednoj političkoj partiji. Pa tako neće ni opozicija. Ja pozivam, kao što je rekao to danas i Aleksandar Vučić, da svi organi rade svoj posao. Vi ste danas videli izjavu iz Evropske unije, gde takođe Evropska unija osuđuje ponašanje opozicije i nasilničko ponašanje i nasilje na ulicama. Protesti su dozvoljeni u svakoj demokratskoj državi i mesto za dijalog je u parlamentu. Dijalog se ne može voditi na način kako to zamišlja opozicija na ulice kroz razbijanje izloga i portala. Ja bih se takođe još jednom izrazio podršku Aleksandru Vučiću na smirenosti i načinu koji vodi državu i predstavlja znači, zemlju u svetu, i to je politika koja vodi Srbiju u budućnost. Sve ostalo ne vodi u budućnost.